Meni je jako drago Meni je jako drago da sam ovdje okupio moje drage Drvenčane, zatim Celjane, Puljane koje ne poznam, ali ima jednoću priliku ih upoznat. Evo ga, kolega Zdravko je tu, došao iz Labina, Rijeke, ne znam. Jako mi je drago da si tu. Uglavnom, veseo sam zbog ovog i ništa, evo, potvorili smo izložbu. Nadam se da ćemo se malo družiti. Čestitam.